Zdravo svima, danas ćemo snimati jedan novi video. Danas ću ja da se oblačim na muškom odeljenju. Pojmo koje radnje, moramo to još uvijek da odločimo, zato što nisam to još uvijek mogla da odločim, jer ne znam koji budžet imamo iskreno, ne znam šta ja sve mogu da priuštim. Bitna stvar u svemu tom jeste da ćemo se obući u mušku garderobu. To neće biti tolika promjena, jer kao što vidite, ja sam danas obučena kao muško, mam snime. Obučena sam bukvalno skandalozno, pitali su me tri puta kada se presluča za ovaj tržni centar, ja sam rekla nikada. Ama ćuti dok ne snimaš. Ja mogu da verujem, ja bukvalno ne mogu snimiti video bez da se priču, znači ovo je skandalozno. Ćuti, mute. Pričaj ti. Samo se ne čuješ. Moram samo da nestanemo, svaki put kad sam rekla mute, vi ste se pauzirali. Ni. Ona se pauzira isto vremena, sad je glupava. Dakle, inače, samo da vam kažem, ja pokušala snimam svoje video, međutim, Leme smara za svoj video Mute Challenge pauza. Ja ću se prije skačati dok snim ovaj intro. Zagam vas luđu, oblačimo nas na muškom odjeljenju i to ćemo, znači, ostaćemo u toj garderobi po mogućnosti. Pa ti, izvini, nisi ni sad obučena u ženskoj garderobi. Nisi nas u reprezentativnom, kao što kaže, ne znam srpski. Izdanju. Nisi nas u nekom kao izdanju i meni je jako žao što morate oko da me gledate. Propalo se. Ali se već navikli. Tako da idemo, ja, mama, Koko i Pacovačina, da snimamo ovaj video. Počinjemo! Šta kažeš, Lea, šta je djevika uradila? I glasnije za kameru. Prikrestila svaka rekla ovako vredno. Nama se svi krste. Bukvalno razmišljam ovdje da se obučem, međutim ne mogu zato što ovo nije muško odjeljenje. Mogli bi na ovo muško odjeljenje. Tehnika već ne smije posilu, tako? Šljokice, ja hoću šljoke, šljoke. O, skandalozno, ne mogu da verujem. Skandalozno, ovo je skandalozno. Treba da se snijem moj video, polijte što mi radimo bukvalno, ne mogu da verujem. Ajmo sa ovim do ove radnje. Koliko će se voziš vozićem? Ajmo sa ovim do radnje za odeću. Koliko hoćeš ti da se voziš u voziću? Ajde, Koko, uskači. Koko, ovdje dođi. Ju bože, ja ne bi ni stala ovo. Da nije bilo popodne u VZ. Za početak ulazimo u Bershku. Ti ne moraš odmah. Bože, bože, šta ova snima, bože. Neka koša i bola. Pita Lea gdje idemo mi, pa idemo u Bershku. Pa copčina obična. Pašće pacu. Berška, stigli smo. Bukvalno ostavili su me samo, ja sam došla ovdje sad samo da tražim po Berška na muškom odjeljenju šta ima. Iako me sramota što ćemo vidjeti radnici, bukvalno izbacit će me. Došla sam i moram da vam kažem da vam priznam, sa meni već sviđa kao mnogo stvari, što je super. Tako da ćemo bukvalno ovdje se obučimo kao jako brzo. Ja ne mogu da verujem, ovaj video nikad neće biti kraći nego sada. Skandalozno, meni se već sviđa ova majica. Iskreno već imam ceo plan u glavi i ovo će biti mnogo lako. Osim ako se ne predomislim, poslijem trenutku na kasi i na tipa odlučim da idemo neku drugu radnju što sam bukvalno ja, tako da vidjet ćemo. Ovo je mnogo ružno. Idemo da nađemo mamu i Leu, zato što ne znam gdje su trenutno. A da ćemo ih pronaći pacove. Pola, ja sam već našla majicu od ti. Ovo kažem, ja sam opsednut da tekstam s jakne. Ne mogu da kupim tekstam s jakne do kraja života i mislim da to je stvarno definitivno nešto što treba da si izlučim. Mogu ti kažem nešto? Ovo ti je ružno. Mama, nemoj da pijuš Leo da je tamo nešto. Moram samo ti kažem, meni se jako sviđa i ovo kratko. Čekaj da vidim. Ljudi. Ovo je za nas, za leđa, ovo je za napred. Meni baš ne postoji Leo ružno. Ta majica, ajde ta majica što možeš da prođe, a šta drugo? Šta hoćeš ti sad da me kritikuješ, šta drugo? Ne. Pa nećeš samo majice da nosiš, šta ćeš da nosiš majicu sa majicom, izvini. Gde ti donji deo? Ovo mi sviđa za donji deo, sve. Mami, da ću da mi snimiš da mi pomognu. Nećeš ti, to nije tvoj video. Ovo ili... Kaj skin you help me, this one or this one? Nijedno, veruj mi. Koja, rekli mi moja. Nijedna, znači tog žutog fluorescenta me već boli glava. Nije, znači kod čega moram da donosim to crne latex jakne. Onda tu, ovako imaš isto, bez ramena. Hvala, pa zbog tako što imam isto sam mislila još jednom da gožemo druga koja. Radi, Lea, šta hoćeš, ti si ovako mental. Saro! Dođi ti pokažem koja mi se majice još. Evo je ova, tražila sam M. Vidite kako je dobra. Šta piše na njoj? Silence. E, da ti kažem, to bi ti trebalo. Ovo mi je ekstra, bolje mi nego ova Dragon. Bolje, ali daš koja je meni najbolje, doći ti pokažem. Mislim da je bolje nego ova. Ne, ta mi se ne sviđa uopšte, doći ti pokažem. Meni se sviđa ona gore, pogledaj. Ne. Sa lavom. Ne, no ta izgleda kao da je ženska, neću da budem neki feminiziran. I ona mi se sviđa šarena. Ovo se mi budem pravi. Vidiš. Mogu ti ja objasniti? Ču budem muškarčina, razumiješ da budem... Baja. Te gorim pre. Baja. Ovo mi nešto mi ne ide uz to što ja hoću taj personality. Pa uzmi ovo.
Ovo? Daj, ne, ovo. Nemam pojma, to mi je neki kao su kao fencere, ne sviđa mi se to. Ovo mi se isto sviđa, ne, ovo mi isto. Pogledajte ljudi kakva budala. Ovo se jednom gleda. Ovo mi stoji ekstra. Pa nisi ni probala se, Ljančuro, kako znaš kako ti stoji? Ovo meni se ekstra stoji, ti si mi tako urodila. Ti bi trebalo da znaš kako si mi genetiku podarila. Ja sam bukvalno diva, meni se stoji 10 od 10. Ovo ću da probam, ići ćemo u kabinu, ali moramo da svislimo da ćemo dole nešto da ćemo vidimo gore i gaćemo. Ajde, brzo probaj. Ima i ova boja, ali to mi nije za muškarce. A ja sam danas baš muško, neću to. Pa je lepše. Ovo je lepše. To ti je lepše? Da. Stvarno. Stvarno. Ovo ti je lepše? Jest. Ali dobro, u stvari uzmi ti tu žutu, više ti pristaje uz karakter. Misliš stvarno? Ajde. Ljudi, ja bukvalno ne znam da li sam više zaljubljena u ovu odinu kombinaciju ili u sebe. Vidite da li je moja čarapica. U svakom slučaju, ovo nije čas baleta. Ovo je samo da mi ja kažem da si izvam top u ovome, vrati, kako si muško, a? Udarila sam kameru. Mislim da kupujem ovo. Od 1 do 10, iskreno 12. Aj sad iskreno kao. Budite iskreni ljudi sami, nemojte samo da mi sad kažete kao prelepa i se napišete si, ali to nije istina. Ali iskreno, recite mi iskreno da sam najbolja. Recite mi to iskreno. Ja vam kažem, inače, pošto ću ja ovog stvari samo da zadržim i to, ja ću ovo nositi posle toga kao haljinu. Znači nije mi to samo tako, ja ću samo nositi kao posle kao haljinu. Ma i sve ti sam rešila. Mama i Leo su me ostavile ponovo, ništa novo. Tako da sad ću pokušati, mama! Ja izlazim iz kabine, tebe nema, samo ti kažem, izgledam top u ovome. Izgledam stvarno ekstra, istina ti kažem, izgledam mnogo dobro, slikat ćeš me posle, obući ću se i to sve. Ljudi, ono ovo stvarno kupuje. Sama sam kupila, sama sam platila, sad samo treba da sve učemo to, jer im ja pa neko potrebu da mama slikati, da skinut ću kuću i sve, to bit će baš super. Nisam uspela da bude baš kao muškarčina, sam garderobom, ali kada izla sam toga, hvala puno, ćao! Što vam kažem, od svih ljudi na svijetu postali su mene menjaticu kao da ja već nemam sve video da snimam. Ali eto, ja idem zato što sam ja dobra ćerka i dobra sestra i zato što niko nije kao ja. Jako me hvatam ti odmah zato što sam bukvalo pokretnim zepljenicama i svi me gledaju. Znači, pitam se gde ću se presvučem, pošto jako želim da ima mama slika najiskrenije kao baš jako želim, ali ne znam gde da se presvučem. Pa tako, imam ti neku ideju. Pare su promenjene, ja se čekam ovdje. Prvo se odločimo beba kicu, ljudi moji. U mojoj stovoj berški. I pare su promenjene kojih je promenio ja, zato što sam jedna bukvala najbolja na svijetu. Sada se vraćamo u Bershku, kao da smo bili pre 2 minuta. Vraćamo se iz početka da damo pare da udelim mojim. Gdje mole da plate na kasicu, čekaj me tako da žuri. Ma malo da promenim stil. Što da ne kupim mi to? Šta fali, sad ću kupim. Ko snima video? Ja snimam video. Ljudi, ja sam kupila i sad ja čekam da se presvučem, ovo sam rekla 18 puta. Bukvalno sam smorila sve po kući. Kupila sam toliko lepe stvari, ne mogu da vam opetim. Mama, ja sam te smorila. Smorila. Koliko? 1 do 10, iskreno. Po glavi. Koliko je 20? Rekla je pauza. Ponovi? Ponovi? Lupit ću i dandaru za ovo što kažete. I ona išla gole. U mojoj kući nekada nije bilo dozvoljeno da se izlazi uveče kasno, tad nije dozvoljeno da se kašlje, ja više stvarno nemam ideju šta ja smijem da radim. Kupila sam sve za muškarca. Ljudi, tako sam se ja presvučila i sad treba to ne mogu što se odločiti kako se osjećam pored toga najiskrenije. Prvo sam izašla u ovoj majici samo bez ovog šorca i ostavila sam se kao da je to prava stvar koju bi trebalo da uradim, jer sam tako htjela da se slikam, a sam onda shvatila to ipak baš nije bila prava stvar i to je bila jedna velika greška. To sam onda uzela i došla, vratila sam se, pa sam se presukla i u ovaj šorac. Zato što mi je bilo jako neprijatno bez njega, zato što ja nisam stvorena jedan tako kroz tržni centar, apsolutno je nemoguće, a u sve to samo da vam kažem da bi sve to bilo potpuno. Samo sam htjela da vam pokažem. Najnoviji izum, tako da idem sad da smaram mamu samo da me slika u tome, da tam ne ili za ovako za Instagram i tako to. Koki? Koki? Kako ti se sviđa moj novi outfit? Ti se sviđa moj nove čarape? Ti se sviđaju? Ti se sviđaju, šta misliš, a? Ti se sviđaju? Čarape boje. Baš su super. Hoćeš ti ovakve jedne? Hoćeš? Ma sviđaju ti se 100%. Od 1 do 10, ajde iskreno. A? 100%. Ljudi, samo da vam kažem, sedim ja tamo sa tatom i sedim...
sedim sa tatom i sa Koko i pored mene sedi jedna gospođa i prilaze me, da se upoznamo. I ovaj, i prilaze vi meni da se upoznamo, da se slikamo i sve to. I pita me ta gospođa kao pa ko si ti, pa zbog imam čas da sedim ovo ono. Tako stvari mi je došlo da kažem i iskreno, apsolutno nijedan nije bila pametna. Bila me je jako sramota. Tako da, eto, samo sam tela to... Pa ja sam moram da gažem... Šta fali? Ja sam jako protiv toga što ne jedem sladoled kaši kao skoka, ti samo hoći da se ne ušiš da se boli. To ću kaži. Obični pacove. Saro. Molim. Ideš na mute. Ti pauzi. Daj na pauzi, le, na pauzi, le, na pauzi. Ne, ovaj jezik je na pauzi. Le, akuzirala sam jezik. Daj na pauzi. Ićeš u kasu, majke, snimit ću video, kažnijem live u 24 sata. Lajkujte ako hoćeš. Mnogo me nervira. Ja ovdje imam tanjirić, mogu ovdje da jedem. Što? Mama, ja sam otvorila tanjirić. Mogu se i pozadnje, ma vi vidi. Mama je mek, a mama neće mi da da jedem. Ne. E pa ljudi, samo da vam kažem, ja bih da jedem, mama ne da. Inače, pogledajte moje nove seksi čarape, kako su dobre. Imam jednu sliku za Instagram za vas, nemate pojma što vas čeka upravo. Znači, vidjet ćete sliku pre nego ovaj video. Koliko je gladna, koliko ja, možda čak i više, a možda sam ja više gladna. U slučaju nisam vam završila onu priču iz tržnog centra gde me ta gospođa pitala ko sam ja, pošto su se neki od vas slikali sa mnom i sve to. Neki od vas sam rekla. Neki od vas. Neki od vas. Da, da. Sorry. I ja sam htjela mnogo toga da kažem u svakom slučaju, pošto shvatila da nemam ništa pozitivno da kažem koja sam ja. Na kraju sam se nasmjela, rekla pa zabavni program na YouTube-u. Evo, koliko se to slaže. Koliko, dole. Dole. Pauzirajte, molim vas, ako snimate pauza challenge. Dole. Ili bar mutujte. I tako ja... Dole. Dole, ok, ova priča će ostati nezavršena, kraj je misteriozan, tako da čujemo se. E pa ovako ljudi, mi smo došli na kraj ovog videa. Ja sam se danas obukla kao muškarac i cijel dan sam nosila te stvari. Danas se osjećam sad malo više kao muško, malo manje kao žensko. Baš i ne. To je verovatno zato što sam ja jedna... Fun fact, ja kad sam bila u maminom stomaku, ja sam trebala da budem dečak i zvali su me Filip. Međutim, ja sam sam dorodila i bila sam pravi Kinder surprise i ispala sam devojčica. Znači, umjesto da budem Fića, ispala sam Mercedes. Šalim se, ispala sam BMW, Ferrari, Porsche. Ako vam se ovaj video svidio, želim da ima jedno bar milion lajkova, ako ništa. Ako vam se nije svidio, opet ga lajkujte jer sam se jako potrudila. Bilo mi je jako teško, ova ideja je bila prekreativna i originalna, što se jako retko dešava na ovom kanalu. Ali u svakom slučaju, ako ste uživali, ne pišite mi bar u direktu, zato što su mi komentari onemogućeni. Ja sad idem u grad i opet sam obukla, Šta me čeka? I što vam mali update, vratila sam se iz izlaska i još uvijek nosim nekakve muške hormone. Iako sam izašla ponovo u muškom donjem dijelu. Ljudi, jeste da su me 18 puta prekinuli, ali ja ću ovdje sada završim video i da vam kažem da vas puno ljubim i volim. I da se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!